Veliko interesovanje izazvalo je književno veče Brankice Damjanović u Novoj Pazovi. U gotovo punoj sali smenjivali su se smeh i plač, a poznata spisateljica ostavila je jak utisak na sve prisutne. Milion lepih priča iz života, nešto možda što i svi mi živimo, ali baš je bilo izuzetno. Čula sam za nju, za njene knjige, izuzetna žena stvarno. Baš je bilo ono prelepo, jedno novo iskustvo. Kroz svoje knjige, Rukopis moga brata, Nisam ovo mogla bez tebe, Dobro je i Rekla je volim te, izbija snažan autobiografski narativ, dok topao i pitak prozni izraz lako nalazi put do srca njenih čitateljki. Živeti u trenutku i osjetiti svu punoću života, ono je što nam poručuje Brankica Damjanović. Taj sklad sa sobom, onda je li manifestuje se kroz taj sklad sa drugim ljudima i to razumevanje sebe ili moje nastojanje da razumem sebe, upravo se manifestuje tako što se ljudi zagledaju sebe pa onda razumeju sebe i otuda su zaista ove književne večeri sve posećenije. Inspiraciju crpi iz ljubavi kojom je svakodnevno okružena i ljubavi koju je pruža njena čitalačka publika sa kojom aktivno komunicira i preko društvenih mreža. Stoga su i sve njene promocije i književne večeri koje održava širom regiona izuzetno posećene. Ljudi često kažu nema publike, ništa se ne gleda, nigde se ne dolazi, međutim to nije tačno, bitno je samo da pozivi informacija stignu do ljudi, ljudi su veoma raspoloženi za lepe stvari, mislim da im to nedostaje, da su toga gladni. I kažem, lako smo se dogovorili oko svega toga, evo vidite ovaj koliko je to bilo, 250 ljudi sigurno. Red čitateljki koje nakon završetka književne večeri čekaju na potpis, fotografiju i zagrljaj pokazuju koliko je snažna Brankičina pisana reč.